Vsekakor smo bili veseli, v garderobi malo proslavili, se poveselili, takoj zatem pa danes že maksimalen fokus na motrah. To je nekako v zadnjem času se pogosto poslužujem tega, izkoristil sem mogoče malo kontakta s nasprotnikovim igralcem. Sem vesel, da mi je uspel, je pa vsak gol enako vreden. Lani lahko rečem, da smo jih premagali, letos smo dosegli še nekaj več. Bila je to do zdaj naša najpomembnejša tekma in mislim, da smo pokazali najboljšo predstavo, kar me še dodatno veseli. Mislim, da je to pač tista neka dodana nagradica za dobro delo pred tekmo na treningih, za dobro odigrano tekmo in pa sigurno dodatni motiv za dobro delo naprej. Za mene je ta utakmica bila posebna, rekao sam dečkima da neće biti nimalo lagano, stvarno smo se dobro pripremali. Još jednom čestitke i kapa dolje cijeloj ekipi i stručnom stožeru, pokazali smo borbenost od prve do zadnje minute. Zahvalio bi se treneru Anžiću s kojim radim svakodnevno, na svakom treningu pričamo, razgovaramo, ispravljamo neke stvari. Još imam nekih stvari kojih smatram da moram bolje raditi. Ne treba gledati samo i dobre stvari, treba i gledati one loše koje sam radio na utakmici, ali mislim da sam odradio utakmicu sasvim korektno, dao sam svoj maksimum isto kao i dečki. To je meni dalo snagu za dalje, da se osjećam još bolje nego što sam bio prije. Vraćam se polako u formu i hvala još jednom cijeloj ekipi.